U Kazahstanu se nastavljaju reforme za poboljšanje političkog sistema. Ovo je izjavio predsednik države Kasim Žomrat Tokajev. Obimne reforme koje se sprovode u Kazahstanu zasnivaju se na formuli jak predsednik, uticajan parlament, odgovorna vlada. Promene u izbornom sistemu su njihov sastavni deo, naglasio je šef države. Zemlja je zaista mnogo postigla za samo godinu dana i to je dokaz zrelosti kazahstanskog društva. Rezultat reformi, proširena ovlašćenja poslanika, kao i da su unete izmene u rad dva doma. Prema njegovim rečima, ranije, nakon odobrenja Mažilisa, predlog zakona razmatrao Senat. Sada je pravo usvajanja zakona preneto na Mažilis. Na taj način se najviše predstavničko telo pretvorilo u istinski uticajan parlament.